Postavljamo još ljudi, ljudi, da ću snimiti kako zgleda moje normalno, ako se može, normalno jutro na online nastavi, a kad ću moći snimit ću vam svoje normalno jutro kad je škola. Trenutno evo počinjem snimat, tak da krećemo. Kao prvo, ujutro se probudim, naravno. Tu imam gore ovo svjetlo, pa opalim svjetlo. Onda još malo ležim za žasa u kretu, na mobitelu sam i tako. Malo mi se još spava. Probudim se između 7 i 30 i 17. Sad je, oj se amano, budim se oko 8. Inače, ja ne znam, sad treba biti nekih 7 i... Sad je 8 i 15. Nisam čuo. Ok, onda nakon što se probudim, dođem tu, upalim svjetlo u sobi, otvorim vrata i kažem jutro! Nije niko budan. Onda sjednem za svoju stolicu. Oh. Stavim si noge ovako na stol. Na ne padne bočica, pazim. Tu na stolu ima svakakih gluposti. Imam ruku i otvorim Edmodo, tu gledam. Jel tu nas niko za četare? Jel tu rekao išta iko? I to je to. Onda si idem najsvjerovatno. Zavisi kakav mi je, da sam gladan. I čuje se sa prijateljima. Pošto danas pada kiša. Nisam digao što rovete. Danas pada kiša, ja neću ići van, ali ako ne bude pada kiša, naravno, ići van. Kak se zove? Pa profesionalni sam drifter, ako to mi se znali, pogotovo s električnim automobilom. Tako da... Gaz, gaz! Nije još sunce, se to me najviše plaši. I puši vjetar, moram primjera peglozu. Tako da, praktički to je mi jedno moje jutro, onda upalim dolje si kompjuter i... Cijeli dan sam na kompjuteru i pričam s friendovima. Tako da, neko mi htio da ga pozdravim. Mislim da je nekakav... Čekaj, sad ćemo pogledat, ajde. Pogledamo zajedno. YouTube... Što me svebi nos. Okej. Okay. Imamo hit, došlo je ljeto. Imam 26 dislike-ova. Pozdrav za Ari the Biker, najbolji mi je, to mi je friend. Super friend. Ko je rekao da ga pozdravim? Ko je rekao da ga pozdravim? Saput su bolji. Nigdje ne piše, neko je htio da ga pozdravim, ali ne znam ko. On vjerojatno nije na tom videu, nekom drugom. Ne, neko mi je rekao može pozu u sljedećem videu. A, Mateo Kovač. MATTEOKOVAČ. Vidimo na on šta snima. Evo, pretplaćaj se, pošto što prvi. Evo ga. Mateo Kovač, ti si sub na njega dok još nije pa dok počne snimat. Dobro, pošto je sad. Ima kaj u kanalu, piš. Pridružio se malo prije. Dobro, znači to je... Dobro. To je jedini poziv. Pozdrav za sve koji su napisali komentare. A sad idem neke druge, znači... Prvo je sam rekao, da, profesionalni sam drifter, danas će me friend će me snimati jedan dan. Moram doći u križ da me snimi kak driftam s romobilom, jer... Pre dobro sam, pogotovo u zalivu. A da...
Znači, imamo kraći gledaj, imamo raspravu nekako, tu nikad nisam gledao. Najmoj popularniji komentar. My name is Vita Kraj. Hello. Ljudi, moj ko želi da uči truski, neko mi se javi u DM na Instagramu da ga učim. Šukat sam ja ta. Ne, da, ako se neko zanima za mentu, ja mente, hoće neko čaj za mentu, ja imam lavande, čaj od lavande, ja mogu dat, imam majčine dušice za pušit. Zezam se. To se zezam. Imam mente, ali nemam majčinu dušicu. To ne znam, uopće imam ovrtu. Čete iskreno. Tamo mi je vrt, a ne znam tog uopće ima. Ali tam je neki iskopan, ako neko vidi, u sred vrta. Ne veze, dobro ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Vidimo se u sljedećem, tak da pozdrav sve koji su gledali ovaj video i... Sljedeći video izlazi na 200 subscribera, će biti moja pjesma, da očekujemo zajedno 200, tak da... Peace!